son. Znaš. Nemoj ništa da mi objasnjaš. Ne razumem. Ne razumem. Ja sam ceo život bio na žici kao cirkuski igrač na jednom točku. E, a dole nema mreže, nema. Goli beton, da. Mogao sam svaki čas da odem u pizdu mater. Ja sam ti bio mreža. Ja. I prvi put tražim nešto... Stigao si. Pa rekli ste da dođu. Ti si završio? Da. Ti si vidio sa Švabom? Gde si Mali? Nije došao. Dođi vamo. Uzmi koliko vredi posao. E, pancir. Seri, mali, kakav pancir. A? Gotov je. Čekaj. Samo toliko ti vredi život. Otvaram Disneyland. Znaš onaj parkić preko puta gradić Peytona na Čubori? Ne daj mi ga. Daće, daće. Dođi vam, bre. Znaš, sine, deca su najsigurniji biznis. Politika, droga, oružje, donose već u kintu. Ali ovdje si miran. Kako škola? Pa, onako, mulja se. Školu ima da završiš i da učiš jezike. Nemoj da se zjebaš. Pali. Ulupaću ti pičić. Idemo u šetnju. Utoku na kolač. Jako si se zajebao. Ajde! Ajde. Šta ćeš tom utakom? E, nemoj da sigraš! Ajde.
Aj, kočno. Ajde. Ajde. Otvoraj gepek. Ajmo se upadaj. Šta? Upadaj. Upadaj. Ajde. Ajde, bre! Slušaj, mali, daj da se zajebamo, ti znaš ko je kovač. Da je kovač ortak i da kovač hoće da pomogne kad treba. Imaš veliku sreću. Imaš popust kod mene, znaš, volim te. Kao si novce te volim, mnogo te volim. Da me pitaš zašto, ne znam, ali ja te volim. Podsjećaš me na mene, znaš. Odmah Boga. Da ja je. E, ajde, čuti. Joka kapička prođe. Kaži nešto. Nisi normalno, mali. Otkinu se, pička ti mater. Koliko dugo radiš sa Simkitom? Dva meseca. Koliko imaš godina? 18. septembru. Vidiš, u startu je mater. U Kolumbiji 7 godina i odmah na ulicu, brateru, i odmah radili. Pazi vam, vodi škola. Zlatna čuka na ruci, ruka na prozor, staneš na semaforu, prođe klinac. Tup, ode čuka. Drugi put znaš za foru. Čuka na drugu ruku. Ruka na prozor, prođe klinac. Šta se tu radi? Pa, šta znam, zavodim u šraf cigar u ruku, ovaj krajem da zadrži krvi i nema čuke. Ali si krvopuca. Šta je cigara, ne? Cigara, pikavac, elegantno. Dođem. Hoćeš da platiš koliko košta. Evo, gle, alo u akciju, što si me digao, sa gajbe, pored onog majmuna, jednoliko monitora, to cenim, jebi ga, cenim, to je bilo do kopiče. Imaš čuku, evo ga, aplauze. Od kovača. A hoće on da mi aplaudire? Ko? Pa mus. 100%. E, 100%. Aj me vodiš na pljeskavici. Ne jedem ta govna. Ajde malo probaš mačeta. Aj neki drugi put. Ajde probaš urnebes kod skandala ubija čoveč. Nemoj kakav se ne gleda. Pa ja sam ti sad najbitniji. Mnogo se zajebaš, mali. A? Druga. Urnebes i salaticu. Netko žuri, mama. Ajde. Vama? Ništa, da. Reguli si. Evo, ne treba, nema mi vače kući. Ne, ne, ajde, sad, drži. Zadrži kusu, gleda. Gospodine Kovač, sve u redu? Dobro, u redu. Mislim, ovo je mali ne prije probleme. Aj, mašu pičku, mati, baš. Pa budi malo ljubazan s ljudima. E, sad si ga najebo. Zna, ceo Beograd. Sad i doću, više ne mogu te raditi. Ovi moji ima da ti izbuše, neće stići da kažeš, a... Što si stao? Šta je? Šta drhtiš? Ja? Ajde, vozi. Šta je? Znaju ti se ruke, ja? Ej, Musa! Si živ? Ukenjao se, mali. Ajde, vozi. Šta će? Ajde, vozi jedan. Šta je? Ču na crtu, a? A izađe napolje. Dva. Ne, bro, nikle sam ti kupio tog govna, mislio si faca, jeli? Šta hoćeš? Ajde, vozi. Halo? Za tebe. Halo? A? A, ma ne, jo, grešim, grešim. Ajde, sam ću sve srediti. Srce ima da mu išu. A, pa nema frke, naći ćemo se. I onako se vozimo. Šmigo je se ti. Pa, de si, Šmigo, jajaro? Šta se radi? E, živ sam se usrojen. Šta misliš, stvarno, da moš sam da se čupaš? E, mali, mali. To je, bija, šta nam fali? Krkamo pljeskavice, vozimo se, zezamo se. Da, smoka.
ušao. Tri cmoka. Aj, tetka, nađi hladiš. Nema, ne proizvodi se. Traži. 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 Miran. Dobre, Kevo. Ajde. Evo, otvori. Ne mrdaj. Sam se. Počela potera. Tačni su. Biće ljud dom. Stepenica, ajde. Mogao sam sve da sredim. Ovako, sine, ne znam šta te čeka. Skupit će se njih 20. Imate buše, danima je. Znaš kako ćete zajebavati s pituljama? Stepenica. Na te teraju da pevaš. Kako ćeš da pevaš? Pa će te tuku da sukinjaš svaka dva minuta. Ajde. Evo. Jebe. Si mu vidio facu, Mariju? Kažem nešto, mali bre, a mali kapiram tebe, prvi ti je postao čoveče, e, u redu je, frka je bre. Si dobro ti, mali? Ne, a? I skini to, jebem, mali, govori, skini masku kad ideš, jebem. Nama niko nije rekao šta? Da će da bude onaj tip. Špio, mali? Taj tip nije bio naoružan, on nije bio naoružan! Znaš koji sam ja frku popio prvi put, mali? Skinem baju nekog, razumeš, ma neki, jebem li ga, šta je? Izađem na ulicu, neka cupi na bajku čoveče, ide na mene, krenula da urla. Vrišti čoveče, ceo grad gleda na mene. Izvadim utoku i pucam u glavu. Ali ti nju pamtiš. Te pamtim, bre, mali, si normalan. Koga da pamtim, bre, što? Radi posao i čuti, bre! Ajde, sam pio malo. Ajde. Ajde. Sedi. Sedi.
pozicija. Ajde. Znaš šta radiš? Evo kako ću te seckam na komade. Da pakujem u najlon kesice, pička ti materina. Poludeću. Ima da vrištim. Pazi na čuku, molim. Hoćeš pljugu? Daj. A? Jesi provalio ko na filmu? U sred bela dana, dobar dan, dobar dan, otmica. Pa jurnjava po gradu, pa sladoled. A ekipa otkinula. Sad će se okupe pa će bude... A? A boli nas patka. I onako ćemo svi na kraju da geknemo. Aj, dosta si pušio. Šta ti je, bre, čoveče? Ima film po ovome da snime, seriju, ima strip, album sa sličicama da napravi. Tebi igricu. Hoćeš pivu? Kako ćeš da sliniš? Nećeš pivu, a? E, znaš kako ovo radi? Uradio sam je pre neki dana frku, pa nije bilo ono, onaj... Šta će ti to? Pa malo da se snimamo, pa da gledamo kad budemo matori. Gdje ti je žica? A? Halo? Halo. Teta Smiljo, je li Simke tu? Tu je. Ej, gdje si, Fantom? Slušaj, dođi gore, ima opasna akcija. Pa, vidjet ćeš kad dođeš. Ludilo. Ludilo, brate, ludilo. Aj, dođi. Važi? Važi, čao. E, sad će dođe Simke. Pa ćemo da te maltretiramo. Malo ja, malo on. Pa ćemo da se takmičimo ko može bolje. Sve u svemu, ja da sam na tvojom mjestu, ja bi išao odavde. Ali voliš da se slikaš, a? Ujebote. Ujebote, vidi ko je stvarno, čovječe. Skloni to. Ajde, možemo još da se dogovorimo. Kaži koliko. Šta koliko? Cifru. Šta će mi cifra? Kako šta ćete? Pališ preko u Italiju, naučiš fore žabara. I da znaš da ti je ovo zadnja šansa. Ali pod uslovom da ne kenjaš okolo. Simke, sad Simke te zajede. Ti si čovjek iz druge priče, to sad vidi. Hajde, daću ti adrese, dobiješ vizit kartu. Dobar dan, posla me Kovač. Nema glava da te boli. Čisti papiri. E, vi klinci, umjesto što se kurčite s tim pištoljima, bolje skinete patike, pa preko. Evropa, jezici, muzeji, pozorišta. Ha? Vratiš se kući kao gospodin čovjek. Znaš šta? Daj da razmislim. Šta ima da misliš? Pređeš preko, sve ti se otvara. Tamo je kao stvoreno za nas. Ne, seri.
I šta, dođem ovde, pa na televiziju, a? Kenjam, svi me gledaju. Rolex, mečka, odelo, zlatan sad, a? Jebi ga. Pa i sad. Ajde, radimo. Znaš koga si kljuno? Kovača si kljuno, pička ti matra, mrtav si. Aj, pričaj kako si pevu muri, mamu ti jebem, kako su pali čak i raši glavonja. Ko je bio taster? Ko je taster, mamu ti jebem? Ko stoji iza tebe, ko te čupa iz mardelja? Ko je naručio posljednjih 5 ubistava u gradu? Mamu ti jebem! Može, a? Ti pričaš, ja snimam, a? Bogata karijera. Dobićeš metak u oko. A puku si? Može se. Si gore, mali! Gde si, bre? Pazi leđa. E, vidio sam te, mali, nemoj da se moriraš. E, mali, čije su ono kolo dole? E, sinke. Čije je ono, mali? Ajde, zažmuri. Šta? Zažmuri. Zažmuri. Što da žmuri, mali, šta ti je? Žmuri. Evo, žmuri mi je. Ajde sad gledaj. Ko je ono, mali? Pa šta, ne znaš ko je? Šta gledaš, dođe ključaj. Čekaj, si normalan? Šta? Jesi normalan, bre? Dole u kolima je Musa. Mali, bre, jebote! E, izvinite, koč. Mali je provalio koku, kad ga šibne, ono ne zna gde je, stvarno. Ono koku? E, gde je ključ, mali? Gde je ključ, bre, šta me gledaš, gde je ključ? Nema ključ. Kako nema ključa, mali, jebote? A dobro, se jebi ključ. Ajde, Sivke, dođi. Učaj u katanac, ajde. Evo, evo, da, evo, odmah. Odmah. Požuriš! Pazi! Mali! Simke! Mali, ubit ću te od batina, bre, si normalan, bre! Simke! Jo, bre, mali, jebe! Pusti, moj! Jebe mi, mamu, malu! Pišu. Majmune, glupi, Simke, jebe mi, Simke! Matko, Simke! Gledaj mi! Gledaj me! Vi kakav je? Ga vidiš? Vidi, bre, Simke, ustro se živ, ej! Ti normalan, Simke! Znaš ko je to? Jebe. Ko? Ubit će nas, bre, izbušit će nas! Ma neka nas ubiju, bre, ko ove pičke! Ma mogu da nam puše, jebe, Simke! Simke, hoćeš da nam treba? Kako ide ono tvoje pesma? Ti plačeš dok ja tugujem. Čuti me! Kako ide ono? Ti uživaš dok ja plačem. Plačem i tugujem. Ajde, kovač za mog prijatelja. Jedi govna pička ti mater mala. Simke! Evo, bre! To, Simke! Udri ga, Simke! Raskni ga! Simke! Pa puko je, Simke! No! Bravo, majstore! Puko je, Simke! Pusti pištolj, mali. Pusti pištolj, mali. Rokni u oko, pička li mu materina. Pravo u oku si... Ne, ne. Odveži me, dođi vam. Dođi, odveži me da mu jajbe mater. Čuješ? Simke! Simke, brate, samo jedan sekund. Duguješ mi to, samo nešto da ti pokažem. Samo se mrdni i cvikovat ću mu lobanje. Folira, Simke, pucaj. Šta radiš, mali? Ajde, pevaj. Ti uživaš dok ja plačem. Ajde. Gledaj, Simke. Gledaj. Ajde, pevaj. Mali, nemoj da se nerviraš. Smiri se. Smiri se. Pevaj. Ne znam reč. Znaš? Evo, mamu ti je. Sad, Simke, šta si se ustro, pucaj sad! Simke, brate. E, bre, ti si pametan, e. Čuti malo, bre. I šta sad, mali? Pa ništa.
Zezanje. Mali. Recimo da skenjamo kovač. Recimo, razumeš. Sutra će nas naći Švaba i zbušit će nas ko pse. Švaba? Da. I jednom kad poludim imam ovog Švabu da ubijem. Kog Švabu, istina? Pa puni kurac je ovog čekiranja. Koji ti je, bre, mali, šta se širiš? Radi posao i čuti. Nije taj. Izvini, Bajo. Može, jebi ga. Ujebote. Ja sam totalno zaboravio na Švabu. Švaba mora da je tu negde i 100% nas već traži. Ti si lud, mali. E, susra. Ti si lud, bre. Au, šta si mi napravio, jebote? Pa najebali smo, mali, bre, znaš? Kovač, idi po bratima, jer. A? Švabo. Šta si se izvalio, bre, tu magač jedan, tu ti kovač, bre, ej. A kurčio se nešto sinoć, znaš, a nije znao da tu više nema prolaza. Pa tako sam ga. Jebote, mali. Se povredio, Švabo. Jao, koji glava, a? E, mali, što da radimo, moramo palimo čoveče. Ma jo. Ma jo, pa teo graci da nas uvijek si, normalno ima da vas razbijaju dva dana. Pa šta? E, šta pa šta, Mari, da ti objasnim neke stvari. Ja da riknem neću, kapiraš? Neću! Simke, bre. Simke. Prvo. Oni ne znaju gde smo. Razumeš? Druga stvar. Mi imamo ovog smrada. I ne mogu na ništa. Neću da riknem, mali, boli me kurac. Simke. A da ga snimimo? Da drugo je tako, a? Pa ako nešto bude sram, mi samo pošaljemo kasetu ekipi. Misliš da to može, a? Pa da, čovječe. Ima u gradu piće da nam donosi mladašenji. Pa bolje da palimo, bre, mali, evo te zajebi, bre. Nisi. Simke, neću da palim, bre. Šta nam mogu da nas izdrokaju, pa nek dođu mamu im jebem, bre. Ovaj smrad je nama šti do jaja, bre, možemo dupe da im pomeramo. Ma da, bre, mali. Pa evo, da, bre. Da. Pa da, bre, evo, mali, bre, pa znaš šta? Ono, ali... A mi ladno možemo lovu da tražimo, bre, kintu da im uzmemo, čoveče, pa 100 soma, pa to nije mala lova, si lud. Ladno je. Pa da. A šta ako dođu iz roka i nas ne pitaju za kasetu uopšte? A? Pa nek dođu, bre. Nek dođu, nek dođu, bre. Da dođu, mako, pozovemo ekipicu na crtu, da vidimo, bre. Da vidimo, više. Pa to je, pa da vidimo, amali. A, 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 pičke! Pičke! Mali, nema ga. Mali! Evo ga, Simke, ej. Šta? Evo ga, ej. E! Jao. Jao, kovač, žešći baja. Pa vidi ga, mali, evo ti. Jao. Kovač. Znaš koliko sam jak? Pa sve ću da vas postrojim ovde, bre, veverice, matore, sve ću da vas postrojim. Ti ćeš da postrojiš. Ha? Ma da zacementiram ovaj zid, mamu ti jebem svinovu, bre. Gledaj ga kako je srčan, a, koč? Jo, mamu ti jebem.
Jao, mamicu ti jebem, pevaj, Kovač. Ajde, pevaš. I uživaš dok ja plačem. Ajde, Kovač. Evo ću ti na sahrani. Sjedite se tako zajedno. Pevaj, bre. Pevaj. Pevaj, da te čujem, bre, ajde! Hoću ako me lepo zamoliš. Simke. Pevaj, Kovač. Okej, okej. Pevaj, Kovač. Okej, ej. Okej, Simke, okej. Dobro, bre, ajde, okej. Pevaj, Kovač. Dobre, ajde. Kovač. Kovač, ajde, molim te jednom za mene i mog prijatelja da otpevaš tu pesmu. Molim te. Puši kurac, budala. Puši kurac. Puši kurac, ode palac. Pevaj. Pevaj. Ti uživaš dok ja plačem, plačem i tugujem. Plačem i tugujem. Plačem i tugujem. Dok ja plačem, plačem i tugujem. Plačem i tugujem. To Kovač, sestro, jebe. Plačem i tugujem. Plačem i tugujem. Ti uživa. Dok ja plačem, ti si glavni gazda, plačem i tugujem. A da te neko vidi, znaš ko bi verao da si glavni gazda? Niko, ko? Plačem i tugujem. I ko je uopšte odredio me da si ti glavni gazda, jebote? Ko je to odredio, jebote? Ko je, si najluđi, jebote? Jesi najjači, šta je, a? Pa kaži, bre! Pa nije, bre, mali, jebote, kao bio preko, jebote, prsko babe za lovo, čoveče, bre. Kao tašite, jesi kao tašite, čoveče. Evo to onda ih bolide na televiziju po tebe, ja ovo, ja ono, ja furno iz Mardelja, ti si furno iz Mardelja. On radio pistolje u ulici. Znaš šta je furno, mali ljudi, znaš šta je najveće furno? Ovi klinci su budale, kaže. Treba im udarati vaspitne, razumeš? Pa ajde udaraj vaspitne crni biser u mamu, ti jebem, ajde. Proši ga, mali, tebe, udaraj vaspitne crni biser, udaraj vaspitne, bre. Ajde, udaraj vaspitne, ajde. Ajde, bre, pičko, ajde, govno šminkersko, bre. Udaraj vaspitne, bre, ajde. Gde su, bre, stupi, Kovač? Udaraj! Gde ti je ekipa sad, Kovač? Kutaj! Da vide kako si poru mene, o pičko! Kovač, najjači jebač! Pa gde su tupi, gde su čamke, Kovač? Kutaj! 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 Ajde! Jeli, bre? Gde je ona mala Maja, a? Gde je Maja, Kovač? Gde je lepa Maja, a? Jeli, gde je mobilni pičko? Ja sam ga bacio u bure. U bure? Da. Jebote, ako si ti normalno. Radi. Poruka za 1717. Za 5 minuta dolazi dečko po tebe. U potpisu Kovač. Šta je, mali? Pa ajde da te vidim. Ili imaš sad? Nemam. Ali zato imaš sisu da jaja. Bolje to. Važno. Šta ti je rekla? Kaži da budem tu. Dobro, da vidite, da vas je, ja? Ne, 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 ne. Usta. Zezanje ili nije zezanje, bre, šta je? Zezanje, zezanje. Zezanje, čoveče, stižu cupi, jebote, e! Mali! E! Mali, nazovi Vuka! Vuka zove, kaže mu Čana dođe po njega, neka uzme
ovaj gumene od čale, znaš? Dobro. Ajde. Ej, nemoj da kenjaš usput. Ćao. Ajde, brani kovač. 1-0. Musa! A? Gde si, Muki, uvalim ti tuki, evo. Ti si. Ja sam, Musa. Otvori, kevec. Što? Pa nema vazduha. A, pređi vamo, Musa. Čuješ? Dođi vamo. Tesno, Muki, a? Ti si, Mus, mogao si da me probušiš. Jebi ga kad bilduješ, brate. Nemoj to... Jebaću ti, majku, Simke, ali čuješ? Nije to lepo, Musa, brate, ja ti sprovedem vazduh za disanje, ti ono, nije u red. Jebam onu balavu, jebam ću ti kevu, Simke, i klaveta će ti jebe, i tebe će natakle pa će vidjeti samo da ti jebe. Brate, reši se, bolet ćemo! Opa! Kinta, kop, zanoli, stupi čoveče, pa ludilo, brate, Simke! Opa! Pa šta nam pali, brate, Srbija, bre, hej, bre, hej! Srbija, Srbija, Srbija! Ko je ovo krši? U, pa jebi ga, Maja, tako je ispalo. Gde si bre, Majo, pa super izgledaš. Ko si bre ti? Ne sećaš mi se. Ja sam kao čevortak Simke. Ne sećam ti se uopšte. Ma nema veze. Sjetit ćeš se, ovako. Gde to voziš? Idemo prvo po Vuka. Kog Vuka vozi bre do Kovača, nemam vremena da se zajebavam s tobom. Ovaj Kovač mi je naredio prvo da idem po Vuka. Ono, ne sam mnogo da pričam. Jebi ga, gde naša baš sada me zove kad zna da mi dolazi kozmetičarka. Šta, depilacija? E, čuti i vozi. Vuče! O, dobro dan, čeka Miroljubi. Je Vuk od kuće? Tu je. Kenja, valjda. Kako ste vi? Ih, kako sam, ko boks. A ti? Šta radiš? Evo ništa, vozimo se malo. Jeli imaš dozvolu? Imam. Da ne proveravam ja te. Evo, imam kemi. Stvarno. Jao, deco. Mnogo se vi zezate. Vuče! Vuče! Drug te zove. E, stigo. Ajde, bre, silazi. Ajde. E, Majo. Mogla bi da mi daš da probam ovo iz tašnice malo, a? Ej, si normalan, bre. Što? Kovač da te čuje, pa mislim, skupljali bi te po ulici. Ma ne, bre, ne. Užasno smo bliski, ono, strašno me ceni. Ozbiljno? Imaš ti neke drugarice koje bi htjeli malo sa mnom i s nekim mojim ortacima? S tobom. Pa i sa ortacima. Ma idi na štajgu, bre. Tako, a? Simke! Zipa foricu što sam vežbuje. Ha? Ajde, debil, ulazi u kola, jeee! Zdravo. Iznenađenje, a? E, ajde voz. Ajde.
A kakve, Vuče? Tiću, bre. Šta tiću, bre, kakve sise ima, ko da ih pumpa jebo. Šta si rekao? Ne, ništa, kažem Vuku kako gajiš jake dude. Što si se šišala, Majo? Onako ti bilo gotivnije mnogo. Slušaj, Kulovčiću, reći ću ovo Kovaču, pa će Musa opet da vam skače po leđu. A, znači sećaš se. Kako bi se sećala kad bi sad prođaro bradavice, jao... Koči! Što, se ljutiš nešto? Pazi, ko se ljuti, uvalim u kruti. I Simke, moj na kom si pa zvanu. Dobro, dobro. Šta, kao ne bio jutro ću zguza? Pa pička, ti Vidiš ga da si izgudvirao, pa sere. Vidjet ćete vi, zapamtit ćete vi ovo. Može malo luda vožnja, a? Idemo. Slušaj, Dronfuljo, nemoj kevu da mi diraš, izbušit ću te ko kera, jesi čula? E, Simke, kom si fazonu jebate? Što se primaš, jebate? Maja, ovo vidi, idemo ovamo, ovdje gdje je ovaj prozir, jao, kakav majs! Zdenjačinu, bre! Blokada, Majo! Stani, bre! Dobro, neću više! Vidit ćeš za ovo, kad se posljednji put kara? Letos nešto za malo, sad ću karam tebe. A Simke, ne seriš. Evo, neću više stvari, izvini. Ja da idem na štajgu, a? Da idem na štajgu! Koji ti je, bre, Simke? Ujede se, bre, koji ti je kurac, Simke! Simke! Tišina! Ej, nije strašno, nije strašno. On je mrtav, dečko, 100%. Ujebote! E, Majo, izvini, stvarno izvini, ja tebe volim, znaš, ti si dobra, ti si najbolja. Vuče, aj stani tamo, Vuče. Majo, aj da pokažeš mom bratu guzu. Pa moj ne stipuje. Hoćeš? Ajde, Majo. Ti si gotov, vidjet ćeš. Ma nema frke. Ajmo, majice. Ajmo. A? Uuu, zajeban. A gaćice? Ema, jo. Traži Vuki gaćice. Mislim, jebote. Ajde. Eto. Izvolite ovuda. Ajde. Simke, koju kolinu? Ma Musa se zaključio pa izgubio ključ. Ko? Da vidiš šta još ima Vuče. E, čudo jedno, nećeš, evo. Tu koč. Moj brat. Kovač! Gdje si, Kovač? Desno, Majo. Na stepenice, Majo. Ajde. Šta je ovo? Mali. Zdravo. Kovač.
mi je taj dripac uradio? Tera me da skinem gaće. Rekao mi da sam trampulja. Baš te briga. Pusti me, bre. Šta je ovo? Mrtak? Nije kunj. Oči vam. Uče, dođi vam. Ajde, overi Maju. E, moje ne simke, trula fora. Što, brate, trula fora? Pa gledaj kako je, bre, si normalan. Ajde, Uče. Vidi je, bre, jebote, Maja, e. Ajde, Vučin, bre. Polira se, bre, Vuče, ajde, ajde. Ajde, Uče. Šta ga udaraš, bre, koji kurac, šta ga udaraš? Ma idi mi simke u kurac. E, e, e. Izvini, Maja. To, Vučino, tako, brate. Izvini, izvini. Smiri se, bre, smiri se. Evo ga, u redu. Jebim ti materu. Ajmo na tri. Jedan, dva, tri. Mali, idim ja da uradim šemu, vraćam se za jedno pola čuke. Najbolje nemoj. Šta je bre, Mali, jesi mi ti razredni? Šta ti? Nemoj da pričaš okolo. Počelo smrzavanje. Evo je priča. Ajde.
Ajde, bežim. I ovako mogu da te pojedem za doručak. Šta mašaš s tom utokom, bre? Šta mašaš? Ne znaš, bulju dobriše. Ma 10 dneva da vas nestaje. Ima keve da vam kukaju. Koji jebe! Ste napravljeni od govana. Kako si ti počeo, Kovač? A? Šta je ovo, kviz, majku ti jebe? Pa ne, onako sedimo, pričamo, jel? Ste bili pametni, ne učite školu od nas, bre, pravite kintu. Ali hoćete na mišiće. Daj zapali cigaru, čuješ? Telem sam. Daj. Mi nismo imali ništa, a stvorili smo kintu. Da si rasli po domovima, bez keve i ćaleta. Ali smo uvijek znali jednu stvar. Ko je stariji? Na vas boli patka. Može. Može. A će posle vašeg čitulja u novinama svi klinci da upamte jednu stvar. Ko je zakon? A ko je klinac? Čovječe, ja nikad nisam bio u domu. A i ne znam niko ko je bio. Pa bili smo na jednom u Muri kad smo čuknuli trafiku. E da, moj čale nas je tukao. Mali? Jel mogu ja da idem? Gledaj. Nisi ušla u kazino, kak' ti jesu? Gledaj. Javi se Švabi, on će ti reći šta da reći. E, dođe vam. Ovo je za tebe. Ej. Dođi vam. Radila je ono što najbolje zna i teraj kuće. Te ništa ne razumeš. Ovo je nova igra. Igra? Protiv koga? Protiv tebe. Izgubio si. A ti si dobio, a? Sad će nama vitez sa beogradskog asfalta da druka ortake. Tebi ću da druka. Smradu slinaj. Ja Muri nisam pevo, bre. Kakvi su tipovi probali da me slome, bre. Ej, bre, ej! Vidi kako se širi. Svi ste na spisku. Svi. Istrebit ću vas kao pacove
pizdaliva materina. Koč, ne možemo ovako da radimo. Vuče, ajde malo Maju uvuci unutra. Ajde, okreni je glavu ovamo. Dobre. Kovač, pričaj koga si sve roknuo. Ti si mali već roknuo, samo što to ne znaš. Vuče. Gde ste vas dvojice? Spreman? Slabi ste vi za mene, majko. Ne, ne. Smrti, jel? Bol me jebe, bre, bol me jebe. A boli, jel? Boli. Boli. Pa mora da boli, jebi. Boli me što ću morati vas podavim ko piliće seme, li vam jebem, da vam jebem. Ču, stani. Mali, aj poprskaj pa da je pustim.
Pa nije ti sestre. Laci, ja smo ga ubili na parkingu. Ja sam pucao nekoga. Laci, ubilio sam dva metka u glavu. Droga. Zeka. Drogu. Mnogo si najio, mali. Mnogo. Murija sve zna. Ti radiš za Muriju? Ništa ti ne znaš. Šta misliš? Šta je život? Bum, tras. Voda, vino. Crno, belo. A nije? Nije. Sigurno da nije, bre. Hej! Daj cigara. Elem. Elem. Šta da me ubiješ? Ha? Sutra će na moje sahrani biti pola Beograda, hej. Svakog jutra. Držav njima do doma si 40 dana. Prto Jorgovana. Kovač i ovakav miriše na Jorgovan. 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 Jorgo, Jorgovan. Jorgo. Kakva reč Jorgovan? Jorgo, Jorgovan. Jorgo. Šta je? Pomiriši! Pomiriši! Pomiriši, mogu ti! Pomiriši! Pomiriši smradu, mali! Usro si. I govno moja mirišu. Kovač ti mrtav da miriše u grobu. Ajde. Ajde ti rokaj, ti snimaj, ajde. Rokaj, snimaj, rokaj, snimaj! Groblje puno Jorgovana. Groblje puno Jorgovana, groblje puno Jorgovana, Jorgovana puno groblje, groblje. A vas će da traže po kontejnerima i kanalizacijima i kuvaje. Lepio je. Moj ok je. Moj kak je bar nisam. Ali... Znaš kako si mi uslugu učinio, eh? Saznam ko je kovač. Saznam ko sam.
Legenda jebote. Legenda! Kovač! Legenda! Tu legenda! Znaš za koga sam ja šljako napolju? Znaš za koga? Za jugu, mamu vam jebem, za jugu! Krljali smo za jugu! Krljali smo za sebe! Pa smo krljali za jugu! Za domovinu, pičku! Kad se ovde zasralo, ko se prvi vratio? Da čujem, ko se prvi vratio? Ja! Ja! Mi! Ja! Mi! Za koji kurac? Da branimo ovu zemlju! Za koji kurac da branimo ovu zemlju? Da prebranim zemlju! I zašto si živao? Za brdo Jorgovana. Meni prodaješ tu foru. Slušaj me. Znaš da je najgori dan u mom životu onaj kad sam tebe upoznao? Znaš, ja sam mogao da igram fudbal, ja sam mogao da uzmem kintu normalno. Ali ne vredi. Ali evo ja ti opraštam. Ja ti stvarno opraštam što sam te oteo. Kevin. A ne, stvarno, to nema veze, znaš, ali sutra bi te vuko oteo, znaš, napuni utoku, uzme malo belog i evo ti ga na gajbi. Ali sad... Sad nema nazad. Nego gas do koske. Ali znaš što? Zato što sereš. Zato što si ti učitelj. Zato što si iskusan. Zato što govoriš jezike. Zato što si rastao bez Kevića, Aleta. Zato što karaš dobre ribe. Zato što si grobar, mamu ti jebem. Zato što si legenda! Idemo, matori, ima keve da vam jebemo po grupama! Mali sine, smiri se, sine. Koje sam te kurac ja juzio? Da, ti tako straight, molim. Ajmo šetnjati, može? Evo. A? Puj, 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 okej. Ajde, bre! Dođi vamo. Nemo poredni potpis. Znaš ti koje zimke zmajem? Mečica mu gradiš. Majke, od večera sve se menjaš, eto. Mogu da ih pospravimo, to će da nam čiste gilje. Od večera grad je naš. Grad je naš, eto, da čujem. Grad je naš! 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 Normalno, bre! Nema zajebavanja! Nema reket, nema rokanje! Ništa, sloboda, bre, šveta, sloboda, ej! Džabe kokta, džabe ekstazi, noću zezanje, danju spavanje. E, od večera sve obrnuto. Razumeš? Simke, aj molim te ide kući, stvarno si se upropastio. Evo mi je šati. Ko? Kovač. Znaš kako izgleda? Krv. Potpuno krv. I uživaš dok ja plačem. Plače mi tugujeva, plače mi tugujem, jao jebote! E ovaj krpa jebaču mu kevote, ja! Nemoj da se zezaš, čoveče, mogu sam te isprangijem. Pa šta, što si ti zezaš, što sam kuo? Si donio krpu? Evo. Evo.
prva liga Argentinac. Ne seri, kokaniđa, evo te, a? Jel si čitao u Tempu, kaže, ako je kokain droga, ja sam narko. Pa ono, kao lako mu je kad je tehničar, jel? Do koski, je. Prpo, ovako ćemo da uradimo, slušaj. Ja ću tebi da uzmem sve ovo što ti imaš. Ovaj, a ti, ono kao, čekaš me za lovu ovih dana, okej? Moj, ne razbici me kovac, evo daću ti neku vutru. Šta, nemoj da zemtuješ od kovača, jebo, tu uzmi tekilu. Ne mogu voziti. Slušaj, ja ću ovo ipak da ti uzmem, a ti me ono kao tuži kovaču, pa nek mi on jebe kevu. Može tako? Ovaj, ne znaš kako smo bliski, ne možeš da shvatiš ono kako gotivi meni malog. U stvari, strašno smo ono, vezani, jebo. Ajde, šveco, ajde. Ajde ti kad pođeš. Ajde, šta je smešno? A, smešno, a? Ajde, ajde. Razbio se, aj kući. Aj kući, sredi se. Ajde. Ćao. Ej, bre, ej! Ko je šampion? Simke šampion! Simke šampion! Simke, pa daj, lako bre, Simke, kod gospodin čovjek. Kao, šta priđem, kažem, šta je bilo pošli? Šta je bilo? Bam, bam, bam! Opa! Simkita. Zove ekipicu. Gde si, Muki? Si živ, brate? A boli te kurac, voliraš se tu, kuntaš. Jao, tuširanje, Muki! Ajmo! U, jebe! Odavi ga klinci, neki gore. Zdravo, brate. Ćao. Šta je bilo? Ništa, malo smo mučili kovača. Koga smo mučili? Šta te bole kurac? Pa ne znam, brate, bre, pusti me, nemam veze s tim, keve mi, bre. Čuti! Keve mi, brate, pa pusti me, bre, koji ti je kurac? Nemoj, bre. Da ja to vidim, file moje. Musa. Gdje? Gdje, Musa? A? Ne znam, brate. Gdje! Ujebate. A što? Mislim, jel trebalo, čoveče? Je li nešto ona fora ili... E, ljudi... Ali... E, kakva pička. Ajde, ište ga. Šta ćemo s njom? Ti nećeš ništa. Ajde. Ajde, man.
gore, nema veze s tim, majke mi, nema veze s tim, usram. Usram, bre. Usram. Gde je gore? Pa skroz gore, usram. Usram, idemo okolo. Jebat ću mi mamicu. Aj, zogi. Mali! Izađi, mali, brate! Mali, brate, izađi, ej! Mali, pičko! Izađi da vidiš čortaka! Ujdi, pedru! Slajte me! Ujdi, mamu, ti jebe! Ujdi, neću da ove toči! Ujdi, da vidim druga! Gdje si, Musa? Simke, jesi dobar? Do jaja. Mali, siđite dole i nikom ništa. E, a popnite se vi gore i nikom ništa. Ne zajebavajte, nego pustite kovače i ovo Simke. Simke, ne me čuješ? Čujem. Ne mogu sad da ga pustim. Jel u redu? Ti znaš šta će da mu se desi. Pusti ga. Mali! U redu je, mali. Jebim kevu, mali. Jebim kevu matorim kulovima, mali! Ubij ga mu se. Jeli, Musa, koliko vas je? Previše za tebe, mali. E, računaš tu i šmigu. Koji mu je kurac? Računam, računam. E, ne računaj više. Gde ga skenješ, a? Gde si, brate? Gde si, brate? Evo, će biti gotovo za čuku vreme. Kada? Moram u školu. U, ne seri, molim te. A moram da zaskočim Srpkinju, oće me obori. A boli vas kurac, razumeš? Nema što će mene Ćale da ugazi to. Beži, jebe. Ali ste se obukli pičke jedne. Ajde, kaži linoleum. Joviću, nemoj da me zajebavaš. Nemoj da me zoveš Joviću, nego idemo. Linoleum! Šta bre, hoćeš bre? Ajde, linoleum! Hoćeš da te rotnem bre, a? Šta je bre, pičko bre? Hoćeš da te rotnem bre? Nemo pancir. Bio si Ercega. Teo sam ono malo. Loženje. Jebi ga. Ajde, pičko. Jebi ga, dobro je počelo. Evo sve. Ajde, ajde, polako, polako. Polako, tako. Kad je počelo? Malo pre. Vem ti treba se. Slušaj, mi smo ovdje slučaj. Ovi su svi već ušli unutra. Cool, cool.
Jajare! Joviću! Ne seri bre, da je moj! Ko te jebe? Kako da zakočim iz ovoga? Se tvoj baš primili. Tebe su sine ostavili za kraj. Mali, skidite te tampone, bre, ništa se ne čuje. Skidaj! Ne u mene, budalo. Loše, brate, a? Boli me u pičku materinu. Tu su, dole su. Hoćemo na Kvarno ili na Crtu? Na Crtu? Na Crtu. A duvaju svaka im čas. Čekam. Nek rade malo sami. Puta! Dađi, nećemo ti ništa! Vuki! Keve mi, Vuki! Vuče! Vuče! Čale. Stani, bre, ne pucaj! Miroljube! Sine! Pa Miroljube, što si došao, bre, idi kući! Vuče! Nemoj glavu da se ti ga polomit ću te kad dođem u kući! Pusti me, bre, doći ću kad rešim! Ne
slučajno! Izgleda da je nerešen. Musa! Prazanje, Musa! Jao, mali. Hoćeš ja da ti pozemim ulicu, ha? Hoćeš? Edi. Musa, ti gledaš filmove? Slabo. Pa jebote što ne nosiš pancir. Te jebi ga, tesan. Pa jebi ga. Sa najrađe kući. Da si ti na mom mestu, šta bi se ti uradio? Ne bi da bio na tvoj mestu. A dobro da jesi, šta bi uradio? Ja bi tebe, sine, ubio. Se ti bojiš smrti? Bojao sam se. I ti si ovo sve uradio iz straha. Znam to. Što je veći strah, praviš veća sranja. Svi ste se ljukenjali od života. Kako se ti zoveš? Ti ne znaš kako se ja zovem. Drugari ti izginuli, a? Šta misliš sad da će odustanu? Če se dignu trestnu prašinu i kući? Neće. Nema ih više. Nije ovo bioskop. Strip. Samo još ti ne znaš kako je metak doći. Što se ne ubiješ? Ja ne bi. Ja sam pizda. Ja volim život. Ti si hrabar. Muto. Ajde te vidim. Ti je do koske, a? Hej, pali kovač! Ne, a boj! Prekidam, ajde.
Ko će povod? Ja! Hajde ti. Može. Da se čeličiš. Šta će da budeš kad porastiš? Jebač. Jebač! Bože, bože, moj, kakve te ga... Ipak se sve srećno završilo. Organi reda su reagovali mu neito efikasno i moramo učiniti sve da našu djecu odvratimo od stramputice kojom su krenuli. Ja sam noćas pokušao. Ovako ranjen, mučan, vređan, omalovažavan da razgovaram s njima. Nije vredilo. Ne vredi. Ja sam se osjećao kao da sam u sve nekog filma. Kao da sam u nekom snu, nekoj mori iz koje nema povratka. Ja vam kažem, oni su život za mene i za film. Takvi filmovi treba apsolutno da se zabrane. I da se gledaju i da se snimaju. Zašto? Pa zato što su za sve ovo krivi. Droga i američki film. Zato je vreme da Beograd dobije jedno istinsko mesto ljubavi, sreće, veselja, igre, jedan veliki zabavni park. I to upravo na ovom mestu ovdje. Ja ću učiniti sve da do toga daži. Direktno. Beograde, dobro jutro.